Nauči lako načinske konstrukcije u srpskom kao stranom jeziku. Uveče sam veoma ozbiljno razgovarala sa Dušanom. Ne znam na koji način da odvojim decu od računara. Zabrinuto me je pogledao i nervozno zapalio cigaretu. Neće biti lako. Iznenada je rekao, znam kako ćemo. Način. Veoma ozbiljno razgovarati, zabrinuto pogledati, nervozno zapaliti, biti lako, kako ćemo, na koji način. Spremili smo se najbrže što smo mogli. Hotel smo rezervisali preko interneta i platili karticom. Otputovali smo avionom na odmor. Divno smo se proveli, pažljivo sam ih posmatrao. Anja se lepo igra, Marko pametno razmišlja, a moja žena, ona sve radi sa lakoćom i osmehom. Kao što vidite, mi smo jedna jednostavna porodica. Kako bi ti opisao svoju porodicu? Način. Rezervisati preko interneta, putovati avionom, divno se provesti, lepo se igrati, pametno razmišljati, raditi sa lakoćom i osmehom. Najbrže što smo mogli. Upamti. Način dobijamo odgovorom na pitanje kako. Način se može iskazati jednom rečju, lepo, karticom, skupom reči sa lakoćom i osmehom, rečenicom, najbrže što smo mogli. Hvala na pažnji!